Može Bog, draga braćo i sestre, želim da sa vama podelim jedno svoje veoma gorko, ali veoma poučno iskustvo. U molitvi Oče naš izgovaramo da i mi opraštamo dužnicima našim i molimo Boga da oprosti dugove naše. Vidio sam koliko je to teško u praksi kada sam i ja imao sopstvenog dužnika. Jednom svom poznaniku pozajmljivao sam više puta novac, jer sam želeo da mu pomognem, pošto mi je predstavio neke teške probleme i situacije koje je imao u svom životu i zaista iz dobrih namera davao sam mu novac i nisam ga obavezivao da mi taj novac ubrzo vrati, nego tek kada stane na noge, kada bude rešio te probleme, ali situacija se otrgla kontroli kada je on opet tražio, s vremena na vreme samo tražio da mu zajmim, tako da mi je to postalo sumnjivo. Raspitao sam se kod nekih ljudi koji su ga poznavali i bio poražen činjenicom da taj čovjek ima probleme sa kockom i sa drogom. Kako je to bio udarac za mene kada sam saznao da sam davao novac čoveku da bi on namirio osnovne životne potrebe, u stvari je išao u kladionicu u toj demonskoj obmani da će od tih 5 ili 10.000 dinara napraviti 105 ili 200.000 i onda mi vratiti dug. Ali to nikad ne biva tako. I onda se u meni javilo veliko ogorčenje prema tom čoveku i samo sam želeo da povratim svoj novac. Mada su mi uvek bile na pameti reči Hristove da kada zajmimo ne treba da tražimo da nam se novac vrati. A ja sam to želeo. Toliko sam snažno želeo i bio sam zaista uznemiren i poražen tom činjenicom da želim da mi se vrati novac. U suštini nije bilo do novca, nego sam bio razočaran što me taj čovjek prevario. Osetio sam se izigranim, zloupotrebio je moju dobronamernost i bio sam uporan da mi novac vrati. Stavio sam mu do znanja da više neću da mu zajmim, ali on je tada prekinuo kontakt sa mnom i sve mi je bilo jasno. Ta moja uznemirenost bi se i uvećala i nastavila da me moja supruga nije lepo posavetovala, da se uopšte ne opterećem tim dugom, da to otpišem, da ne tražim da mi taj čovjek vrati. Ja sam to dao iz dobrih namera, a on očigledno ima neke teške probleme, tako da mi je moja supruga toplo preporučila da se time ne opterećem, da taj novac nama nije potreban i u tom trenutku sam otpisao taj dug i osetio neverovatno olakšanje i neopisiv mir koji ne može da kupi nikakav novac. Tako da je Bog preko moje supruge uspeo da me odvrati od nekih mojih namera koji nisu dobre. Zaista sam u trenutku sve to oprostio i vratio se ponovo u tu duhovnu ravnotežu. Što je upečatljivo, moja supruga je ubrzo nakon toga dobila posao. Eto kako je Bog uzvratio za njeno dobro delo i kako je dobro kada oprostimo, ma koliko nam bilo teško. Kada oprostimo dužnicima našim, Bog nam stostruko vraća. I to me zaista utvrdilo u veri i vidio sam da nije dobro da tvrdoglavo nešto želimo i da pravimo neke planove i namere koji nisu dobri za nas, nego uvek treba pitati svoje bližnje za savet, jer će Bog preko njih pomoći da donesemo dobre odluke, kao što sam ja u tom trenutku pravilno postupio, odlučio i izbegao još veća iskušenja u koja bih sigurno upao da sam nastavio da tražim od tog čoveka da mi vrati novac. To je uzaludan posao, trebamo pozajmiti samo onoliko koliko možemo oprostiti. Jer ako očekujemo da nam se vrati, nećemo imati mira.
Bilo je to zaista gorko iskustvo za mene. Naučit ću da budem oprezniji i da zaista i dalje pomažem ljudima, ali da znam kome pomažem i da to bude na spasenje i moje duše i tih ljudi kojima se pruža pomoć. Ostajte mi zdravo, draga moje braćo i sestre.